Ruže da refari kao izgovoriš. Kako ono tebi nešto govori, bro, treba da iskuliraš i da ostaneš dostojanstvena, ne da je govoriš da je kurva, da je... Ja rekao da je kurva. Pa ne, između ostalog, svašta, rekao si ružne reči, brate. Ko je? Uši kurac, mrš napolje, jebeš se, širi noge i tako dalje, mislim. Jer ona je rekla, ubaci se fare, šta je sve? Dobro, i šta ti moraš da odgovoriš? Na to se govori samo o tebi, brate, ne govori o njoj. O meni? Da, o tebi, zato što je ružno da govoriš da pljuješ, bili ste godine nešto dana zajedno. Ona je došla i rekla, ja neću da imam, neću ovdje nisakim, neću ništa, sad kažu, ubaci se fare, šta sam, ja nešto ružno rekao. Zato što si rekao, odgovorio na to kao i, eto, širi noge i tako dalje. Ja smo se, kad smo se zvali, ja sad svaki put, ili on meni neka nešto tako ružno rekao, nije. A mogo je da mi kaže milion stvari, razumeš? Ja, meni je porasno oči mi. Upravo, meni nije blamo, koliko god... Ali ti kaže kako to izgleda ovako generalno... Odvratno izgleda, odvratno izgleda. Sutra ćeš tako, svaka devojka će misli, sutra ćeš za tako sledeću devojku da govoriš. Sigurno ne brani. Nijedan raskid nije divan i verujem mi, meni ovo što se desilo nije divno, ali ja sam Jacksonu baš tako rekao, kako god on, Slobodan i ja imali neki, mislim, što se desilo, desilo se, ali ja smatram da on, ono, dostojanstven, brate, ja sam što nije glup dečko kola, ali pritom je dostojanstven, ali ti treba da ostaneš tako. Ovo je glupa, brate, ne možeš ti... Ja znam točno kako se on osjeća, ja tako kad se s debelom svađam, te, brate, ne mogu, jer je glupa, mene to nervira, zato što ona glupa, ona...